Srećno detinjstvo počinje u lepom vrtiću. Svakom detetu treba dobra škola. Efikasno lečenje počinje u modernoj bolnici. Bezbedna vožnja počinje metrom dobrog puta. Mirna starost počinje plaćanjem poreza na zaradu. Izgradnja bogatijeg društva počinje borbom protiv sive ekonomije. Postupaj odgovorno radi ekonomskog zdravlja. Porez plati da ti se dobrim vrati. Srbija je prošle godine obeležila 10 godina od kako se i kod nas primenjuje porez na dodatu vrednost. Mnoge stvari smo o načinu naplate ovog nameta naučili, ali još uvek kao građani vrlo malo znamo o načinima kako da i sami utičemo da naplata poreza na dodatu vrednost bude što efikasnija. Još manje smo razvili svest o tome zašto je važno da nam svi oni koji pružaju neku uslugu ili prodaju robu za iste na licu mesta izdaju račun. Bilo kakav račun? Ne. Ako želimo da nam iko izbegavajući plaćanje poreza oduzima pravo na razvijenu infrastrukturu, bolje obrazovanje, dostojanstveno i adekvatno lečenje, tačnije na kvalitetniji život, moramo da naučimo kako izgleda fiskalni račun. Tražim račun, prekontrolišem obično račun, šta je na računu, koliko je šta plaćeno i to je to. Jeste li uzeli fiskalni račun? Uvek. Tražim, obavezno, zato što smatram da mora se, da bi se napunila naša blagajna, državna, da treba svi da plate. Da ide za školstvo, za zdravstvo, za penzije i sve ostalo. Pa ne tražim. Nemam običaj da tražimo. Pa tražimo. Zašto? Pa zato što ne treba fiskalni račun. Treba nam da dokaz da smo kupili nešto. Tim uvek uzmem, naravno, da. Tražim, zato što je to meni neka evidencija. Kupam i za ćerku i za mene i onda moram da znam šta sam gde potrošila i tako. Fiskalni isečak najlakše je prepoznati po fiskalnom znaku koji se sastoji od 4 ocila, razdvojenih krstom i ispisanih u kvadratu, a koji se nalazi u donjem delu računa. Pored toga, fiskalni isečak mora imati precizne podatke o onome ko nam je prodao robu ili izvršio plaćenu uslugu, uključujući pun naziv obveznika i objekta kao i adresu objekta. Da biste dobili i vi i društvo, uzmite račun. Dešava se da nam, posebno u kafićima i restoranima, izdaju predračune, blok račune ili međuračune koji su veoma slični fiskalnim računima. I to ne bi bilo nezakonito ukoliko bi prilikom plaćanja prodavac izdao i fiskalni račun. Često se trgovci žale da građane ne mogu da zadrže da bi im izdali fiskalni račun. Ne treba da nas mrzi da sačekamo fiskalni račun. Zakon čak predviđa obavezu da kao kupci čuvamo račun i 20 metara udaljeni od objekta gde smo kupili robu ili platili uslugu. Ne nervirajte se zato ukoliko vam je novčanik pun fiskalnih računa. To je dokaz da je za ono što ste platili puna naša zajednička budžetska kasa, ali i osnov za reklamaciju kupljene robe ili pružene usluge. Bez fiskalnog računa ne postoji mogućnost da zamenite neispravne proizvode koje ste kupili čak i kada je neispravnost apsolutno očigledna. Fiskalni račun je u ovom slučaju jedina ulaznica za ostvarivanje prava potrošača. Dakle, pored toga što ste vi sigurniji, sigurno ćete biti zadovoljniji i zbog toga što će deo novca sa svakog vašeg računa namenjen kulturi, zdravstvu, penzionerima i sportu, vrtićima i školama, pozorištima i izgradnji stambenih i infrastrukturnih projekata, nauci i opštoj sigurnosti završiti upravo tamo gde je i namenjen. I upravo zbog toga uzmite račun.